Namenjen za sve uslove proizvodnje DKC 5182 iz FAO grupe 450, pobednik je u Dekalb ogledima sa konkurencijom po regionima Srbije za 2020. godinu. DKC 5182 ima flex tip klipa, snažan koren i stabilika pružuju stabilnost biljkama. Setom ovog hibrida smanjuje se rizik od propadanja useva zbog jakog vetra. DKC 5182 u povoljnim proizvodnim godinama uz dobru agrotehniku donosi rekordne prinose. Pridržavajte se preporučenih gustina setve i tako povećavajte svoje prinose.